očima krijem tugu, ne volja mi srce para, pijem da je zaboravim, a tuga se nova stvara. Pijem da je zaboravim, a tuga se nova stvara. Pijem da je zaboravim, a tuga se nova stvara. Pijem da je zaboravim, a tuga se... Stari, putava jedan da poginem, onoliku decu da stavim siročići. Vozi ti, ne mogu ja više. Ajde, stani.